Mnogobrojnim humanitarnim akcijama Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka prikupilo je 20 miliona dinara za dogradnju dečijeg hemato-onkološkog odeljenja u Kliničkom centru Niš. Nedostajalo je još 5 miliona da počne prva faza radova. Pomoć je stigla iz Ministarstva zdravlja. Mi smo sada zahvalni stvarno ovom Ministarstvu zdravlja što su našli način da nam reše ovaj problem da ne bi morali da plaćamo i PDV, što smatramo da i nema mnogo logike da se plati PDV ako radimo ovako jedan značajan projekat. Ova faza podrazumeva grube radove na objektu, tek sledi dalje prikupljanje novca kako bi se najteže oboleloj deci omogućio adekvatan prostor za lečenje, koje je uvek dugotrajno. Radovi će početi maja meseca. Mislim da će za par meseci naša ustanova biti bogatija za prostor koji će omogućiti svoj deci, nažalost koji imaju malo oboljenja, da tokom primanja terapije kod nas kvalitetnije provode život sa svojim roditeljima i da im kako god možemo, ovako ćemo sigurno ublažimo patnje koje imaju. U Nišu se uvek leči između 20 i 30 mališana obolelih od raka. Nažalost, hemato-onkologija je sada smeštena na samo 60 kvadrata. Novi projekat urađen uz veliku kontrolu Nurdora predviđa 700 kvadrata i mnoge pogodnosti koje će deci olakšati boravak u bolnici. Mi smo inicijalno hteli da to bude jedna manja građevinska konstrukcija koja bi bila negde 300 kvadrata, oni se nisu složili sa time, tražili su da to bude odmah u startu zgrada budućnosti. Na svojoj internet stranici Nurdor je objavio i kako će novo hemato-onkološko odeljenje izgledati.